Oskar, možda nisi trebao da ideš tamo da te raskopnaš. Idemo sutra znati kako daš tomu nije trebalo, treba. Hoće nazad. A još jedno. Prolazi. Pazi. Treba mi preti da legne. Dižimo tu stranu, dižimo. Imate grana ovaj. Još malo. Još malo, Tomi, još malo. Čini granu ovdje. Čini granu, ej. Granu ima i ti ruču jebote. Nije granu sam skini ovu sve i prolazi 100%. Ne možeš šupati.
kamere. A, gotovo. On ide pravo, on ide pravo i odjedno ne držao tam. Nije ni uključio. Nije uključio. Treba zapustiti. Nije upalio. Malo daškarom krenuo. On ne ima slučajni prednji diferencijal. On išao nazad.